Dalila i Dejan Dragojević sinoć su imali emotivan razgovor u pušionici. Dejan je zamerio svojoj Dragoj da je nekada previše hladna prema njemu. Ne mogu da dignem ruke od ovog odnosa. Ti si išla na vantelesnu oplodnju, borila se, primala sve terapije. Nikada te ne bih vređao posle svega. Ja se stalno vraćam tebi, a ti ustaneš i kažeš kako te boli k da se trudiš, rekao je Dejan. Meni se desilo kao i tebi. Znaš li ti koliko sam ja ponižena? Mene je strah da izađem na ulicu. Za mene će se uvek vezati to ime. Ti nisi svestan moje boli, govorila je Dalila. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.